pozdravljam sve prisutne. Otvaram preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak. Na današnjoj preskonferenciji prisutni su predsednik fudbalskog kluba gospodin Dragan Simović i potpredsednik kluba gospodin Goran Drač. Reč dajem prvo predsedniku kluba. Pa evo, ja sam hteo danas da učestvujem u radu konferencije da bi posle niza vremena koje je prošlo ipak javnost znala ovako nekih par globalnih stvari i zato sam našao vremena da danas budem ovde i ja imam dve neke teme koje bih voleo da podelim sa vama. Prva tema je sve oko grada, stadiona, lokalne samouprave i onog što se dešava ovde na samom stadionu, pa da krenemo odatle. Mi smo upravo sad, ja i Goran Drač, se vratili od gradonačelnika Magleja i od Ostrogonca, resornog ministra, gde smo se ispričali oko svega ovog što se dešava i u principu, evo, kratak siže toga je sledeći. Dakle, kao što znate, oni su preuzeli stadion, polako se rade neki radovi, s obzirom na tešku situaciju u zemlji, opštini i tako dalje, ne možemo da kažemo da smo nezadovoljni onim što se dešava. Kao što vidite, evo, ovde se kreči, dobili smo obećanje da je tender za krov od ovog objekta ovde raspisan i da će uskoro neko početi da rešava taj krov, što je bilo gorući problem ove zgrade. Znači, ove godine će biti rešen krov. Takođe su raspisali tender za prskanje terena, ne znam sad da li i pomoćnog i glavnog, ili samo za navodnjavanje, ne znam da li svih terena ili samo glavnog. Dakle, i to će biti rešeno i stvari oko reflektora se odvijaju nekim normalnim tokom, neće stići do početka prvenstva, ali se nadamo da bi se to moralo sprovesti do kraja ove godine, što je otprilike i Fudbalski savez Srbije o svojom odlukom da prolongira odluku još 6 meseci da je oroči, znači u neku ruku smo u tom tajmingu. Tako da još jednom podlačni zaključak da je to nije sjajno i nije to nešto da skačemo sreće, ali ipak imamo jednu normalnu komunikaciju konačno sa opštinom i rešavamo probleme korak po korak, malo po malo, i dobro je da se to ipak kreće jednom pozitivnom smeru. Ne može sve odjednom, oni su tek ušli u to mesec, dva dana, ima tu sjaset nekih problema operativne prirode gde ljudi koji su preuzeli IKP stadion ne poznaje još problematiku terena, ne znam nija, nekih tehničkih stvari, trave, ovoga, onoga, pomoćni tereni, priprema za utakmicu, ali to će vreme da izleči, nadam se. Tako da mislim da ide u pozitivnom pravcu, još jedno bih apelovao na njih da se to tako nastavi i da se eventualno još malo posveti pažnja ovim pomoćnim terenima gde naši igrači kao igračice ženskog fudbalskog kluba kao i mlađe kategorije imaju malo problem sa lošim kvalitetom i dolaze u opasnost da se povrede svi ti pogoni, i muški, i ženski, i juniorski, i seniorski. Tako da to ide u nekom pozitivnom pravcu. Nije realno da očekujemo da dobijemo nov stadion. Ja mislim da trebamo biti sretni da se u narednih godinu, dve parcijalno rešavaju jedno po jedno, a to će mora da se rešava svakako, zato što i zahtjev Fudbalskog saveza, dobili smo još godinu dana za infrastrukturalni deo licence, znači morat će iduće kalendarske godine opština da privodi neke još delove stadiona kraju, jer nećemo moći onda iduću sezonu igrati ovde ako se ne završe neko umivanje i neko navođenje namene svih delova ovog igrališta. To je što se tiče infrastrukture i opštine. Drugo što sam hteo da ja ispričam danas, to je kuda plovi ovaj brod u kontekstu fudbalskom, kako Spartak se sprema za nastupajuću prvenstvenu sezonu koja počinje za par dana. Dakle, mi smo izvršili jednu smenu generacija. Mi nećemo biti klub koji će da ima visoki budžet, da preplaćuje igrače s obzirom na krizu i da tim preplaćenim igračima ostaje dužan da ne plaća igrače i tako dalje. Naravno da i kod nas kasne plate, par meseci, kako igračima, tako i drugim zaposlenim. Naravno da i mi mučimo kraj sa krajem, ali se trudimo i sigurno nećemo ući u ono što se dešava negde, a to su ogromni problemi sa uopšte licenciranjem.
da plate kasne po godinu dana, da ima ne znam koliko slučaja arbitraže bivših futbalera i u tom kontekstu smo prilagodili budžet realnim mogućnostima i u tom kontekstu smo dovodili igrače koji to shvataju i koji će doći ovde na sigurno i da znaju šta je, hoćemo da budemo jedna skladna celina, nećemo da se lažemo, nećemo da idemo po sudovima, hoćemo da se oslonimo i na nove mlade snage, zato smo držali Palić ove godine, zato smo uložili omladinsku školu ove godine, zato što nam je, evo, konačno ove godine 10-15 igrača počelo pripreme, 15-ak igrača iz omladinske škole i Palića, od kojih jedan solidan broj, da sad ne licitiramo, još traje prolazni rok, će ostati u prvom timu. Ja mislim da će 2-3 igrača iz te grupe dobijati ozbiljne prilike, da će par igrača biti na klupi, par igrača među 20, a možda nekih par će ići na kaljenje u okolne klubove Bačka, Senta, na dvojnu, sa pravom nekih da mogu i u toku sezone da igraju i za Spartak, ti koji budu na dvojnu, a ovi još mlađi i još koji nisu sazreli skroz na ustupanje godinu dana, pola godine. Tako da, fudbalska budućnost Spartaka mislim da je dobra. Mislim da imamo zalog za budućnost, da dosta igrača očekujemo da bljesne iz te škole i da će neki od njih sigurno biti igrači koji će prevazići ovu sredinu, takve su prognoze. Kao što znate, nekima su ugovori istekli, Aleksić istekom ugovor, Nosković istekom ugovor, Novaković, vraćeni na pozemicu, Tumbasović, Lazić, s Veselkom smo dogovorno napravili prekid ugovora, on je vratio se u Bačku iz Bačke Palanke. Tako da sad iz tog ugla možemo reći, ajde da smo možda oslabljeni, međutim kad malo bolje pogledamo, pitanje koliko su ti igrači bili važni i koliko su minuta imali. Sigurno da njihovo iskustvo je značilo i sigurno da Spartaku treba par iskusnih igrača, prelazni rok nije gotov. Malo kasnije ćemo vam predstaviti igrače koji su došli, koji su ovde sa nama, ali prelazni rok nije gotov i mi ćemo do kraja prelaznog roka, do 1. septembra, sigurno dovesti, imamo nameru da dovedemo jednog ozbiljnog veznog igrača i da pojačavamo konkurenciju vratno na desnom beku. Znači, to nam je zadatak uprave i struke da ta dva mesta još rešimo do kraja. A za smenu generacija smo pripremili ove ostale igrače. Eto, toliko o tome šta se globalno dešava. Toliko od mene. Gospodin Drača. Ja bih samo hteo nekoliko reći da kažem i da proširim ovo što je naš predsednik rekao vezano za saradnju sa lokalnom samoupravom i sa IKP stadion. Svedoci smo da ovde na stadionu da se odvijaju neki radovi koji imaju i nemaju veze sa odvijanjem osnovne delatnosti, a to je fudbalska igra na ovom stadionu. Ja ću izraziti još veće zadovoljstvo nego što je gospodin predsednik rekao, da se napokon vidi da je ova kuća dobila nekog domaćina koji je počeo da brine o njoj od početka do kraja, da su ljudi iz IKP stadion uložili određeni, to ne mali napor, da poseku ovu šumu, da taj džumbus koji godinama nije čišćen, jer fudbalski klub Sparta kao jedini klub koji održava ovaj stadion, a vi znate da su ga koristili pored nas i atletski klub i ženski fudbalski klub, nije bio mogućnosti da sve to sanira i rešava. Ljudi se trude, želim da im kažem da smo mi njihovi partneri, želim da im kažem da ćemo staviti i naše kapacitete njima da raspolaganje u smislu bilo kakve pomoći i u ljudstvu i u tehnici koja je ovde bila, koju smo mi nekad kupili za održavanje stadiona, i u pribavljanju svih nekih ponuda koje trebaju za izvođenje bilo kakvih radova na stadionu, da ćemo im staviti na raspolaganje naše ljude koji su vodili stadion ovde 7-8 godina, da bi svojim iskustvom pomogli da taj stadion što pre dođe u situaciju da se koristi na najbolji mogući način, a to se za sada posebno odnosi na pomoćne terene za koje smo svi svedoci da nisu u najboljem stanju. Ja očekujem da u dogledno vreme da svaki dan bude sve bolje i bolje. Iskoristio bih ovu priliku da pozovem građane Subotice da u što većem broju dođu na otvaranje fudbalske sezone koja počinje u subotu u 17:30 časova,
da pokažu lojalnost svome klubu, da kupe tu ulaznicu koja je nekih 200 dinara, jer i na taj način direktno pomažu klubu za koji navijaju, jer sve pare koje se odvoje i koje se dobiju putem ulaznica bit će ponovo uložene u funkcionisanje gradskog stadiona i njegovo održavanje, saniranje, da bi on u neko dogledno vreme ispunjavao sve uslove. Naravno, tu su reflektori za koje očekujem da će u vremenu koje je gospodin predsjednik dogovorio danas sa gospodinom Maglijem u tim rokovima biti završeni i da ćemo najkasnije početak prolećnog dela sezone pratiti u noćnim terminima. Hvala. Izvolite sa pitanjima. Evo ja da pitam, ne znam da će biti predsednik ili igrač, ali vezano je za subotnu utakmicu i organizaciju, pretpostavljam, pošto JKP nije uverziran, da će Spartak pomoći da se organizuje i reklame i ulaznice i redarska služba, kako će to funkcionisati? Evo ja ću da kažem nekoliko reči. Što se tiče organizacije utakmice, propisano je sportskim pravilima koji je organizator utakmice. Znači, organizator utakmice je Fudbalski klub Spartak, ali jednostavno zbog prirode vlasništva nad stadionom, deo poslova će obavljati i JKP stadion. Mi smo imali juče jedan radni sastanak, u petak ujutru ćemo, znači dan pre utakmice, imati još jedan. Ja mislim da će sve funkcionisati kao i pre, da neće biti nikakvih problema. Očekujemo naravno porođajne muke koje će se dešavati dok se malo ne uhodamo, ali dobro je što su dve, da kažem, lakše utakmice kad smo domaćini zaredom, Kragujevac i Lučani, tako da ćemo mi da sve te konce uvežemo. Celokupna ekipa koja je ispred Spartaka pre rukovodila organizacijom i radom na utakmici će biti na utakmici i bit će na raspolaganju organizatora utakmice samom fudbalskom klubu, ali i ljudima iz JKP stadiona, tako da ne očekujem nikakve probleme. No, ja sam ovde mislio pre svega na školu fudbala koja je ulazila, pa ne znam, tu navijača, Marinci, kako će to, da li je neko poveo računa? Što se tiče škole fudbala, kluba navijača, ljudi koji imaju sezonske karte, dece mlađe od 12 godina, sve kao što je bilo i pre, oni su dobro došli. Mi pokušavamo da, a imamo sreću da nam je i sredina takva, pokušavamo da napravimo od Spartaka jedan poručni klub gde će roditelji dolaziti sa decom na utakmice, gde će se lepo osjećati i sve ovo što se radi na sređivanju stadiona i na reflektorima i na svim drugim radnjama koje će se ovde preuzimati idu u tom cilju. Naravno smo mislili na sve ljude i na zaslužne sportiste i na druge sportske grane i za zaslužne ljude iz grada i iz lokalne samouprave i sve ostale, da nikog ne preskočimo, koji su bili ovde i pre, da dođu na taj stadion i da podrže naš klub zajedno sa nama. Hvala. Imate još pitanja? Imate možda pitanja oko sastava, da li će osmena generacija da utiče na rezultate ili da je ambicija da Spartak bude da slabe na Superligu, kako pitanje za predsednika? Pa vidite šta se dešava. Pojača se ekipa, krene na titulu pa bude deveta. Ili ekipa se, znači u fudbalu je lopta okrugla, to je sve moguće, to je jako teško odgovoriti. Mi, to sam malo pre, možda nisam teo da previše to gnjavim u detalje, ali naša namera je da sa igračima koje ćemo sad predstaviti, sa ova dva igrača koja nameramo dovedemo, da taj spoj ovih mlađih i ove koje smo dobili, i na kraju krajeva nije tu ostalo malo igrača, ipak kad sabereš kad saberemo od ovih starih, ima tu niz igrača, Torbica, Radović, Farkaš, Antonić, da ne nabrajamo. Da je nabran redom, jeli, mislim da na golmanskoj poziciji ništa posebno nismo izgubili i tako dalje. Tako da, ja procenjujem da ako odradimo još ova dva mesta, da je to ekipa opet negde za sredinu tabele, koja bi mogla možda imati u početku malo problema dok se uigra i dok malo ovi mlađi i novi igrači uđu malo u kontinuitet, malo i jačeg takmičenja, malo i dok se uigraju. Ali po meni bi to trebala biti ekipa za sredinu tabele. Izvolite. Dobar dan, prvo bih želeo sve da vas pozdravim. Drago mi je da vas vidim ponovo. Vratio sam se sa pozemljice iz neke zvijezde gradačca iz Bosne. Vratili su me ljudi
veruju u mene, nadam se da će biti sve korektno, drago mi je da ću opet igrati za plavo boje kluba. Toliko o tome. Dobar dan, ja sam Milor Balabanović, isto bih želao sve prvo da vas pozdravim. Dolazim iz fudbalskog kluba Proletar iz Novog Sada, došao sam na poziv stručnog štaba i nadam se da ću ispuniti očekivanja njih. Dobar dan, Branimir Jočić, vratio sam se s pozajmice Palića, nadam se da ću pružiti partije plavo-belom dresu, nadam se uspešnom sezonu. Dobar dan, zovem se Srđan Plavšić, dolazim iz fudbalskog kluba Českih Čelareva. Došao sam ovde da pre svega napredujem i pomognem klubu i sebi. Ovo je jedna super sredina za napredovanje mladih igrača i nadam se da ću ostvariti svoj cilj i pomoći klubu, kao što sam rekao. Hvala. Dobar dan, zovem se Nikola Maksimović. Prošlu sezonu sam proveo u fudbalskom klubu Palić. Nadam se da ću uspeti da se dokažem i opravdam ukazano poverenje koje sam dobio. Dobar dan, ja sam Nenad Lukić, dolazim iz ekipe Donjeg Srema. Ovo je jedan napredak u mojej karijeri i nadam se da ću pomoći Spartak u svojim ciljevima i da će Spartak pomoći isto tako da se moji ciljevi ostvare. Na meni je da teško radim, da se dokažem stručnom štabu, da zaslužujem njihovo poverenje. Hvala. Dobar dan, ja sam Dragan Janković. Prošao sam u Omladinsku školu Crvene zvezde, proteklih 6 meseci sam igrao na pozajmici za fudbalski klub Palić. Radujem se pozivu stručnog štaba da branim boje subotičkog Spartaka i nadam se da ću doprinjeti svojim golovima u pozicioniranju ekipe na tabeli. Hvala.